danas imamo kako idem da šetam i plus idem da nešto uradim. Sada idem da, ne da šetam, nego snimam klip kako se šta. Snimam slinkama. Imam ovdje moju kuhinju, ovdje je moja soba, sama spavam. Ja sama spavam. Ovo je moja polica, ja nisam ovakva polica. Prvo treba da se šminkam. Onak idem, brate, ja sam se upogledala na autobus. Pala sam. Uzio si sve. Ono sam, brate, vidio. Ovo sam jela, nisam pola. Znači, dobro, šta je ovo, bogati? Ja vidim se kad ovo sve sredim. Joj, Bože. Brate, ovo nije normalno. Svako dešava. Ja sam se razbolila, brate, od planoći, brate, ne mogu. Treba da će smi kosu, brate. Da vidite mokera. Ne vidi se ništa. Vidi kako je snada, kako je dobro. Tamo. I da mnogo bude ova pratovica. I baš mnogo da bude pratovica. I kraj. Za... Evo tu se... Vidi moja majka. Najti moja majka. Ovo danas idemo sad da šetamo. Ima da brate. Čekajte ljudi, minut. Znači minut. Samo da vatim kosu. A znate ljudi što koristim ovo? To koristim za učabe. To moja čabe je omiljena i ja nju mnogo volim. Šta si radila tu? Tak ja sam. Nikak nego. Tako ono bilo tako rado. Maridi mačka. Vidi brate. Ovo od... Brate, ovo od džamije brate. Idem sad da tražimo moj tati neke pare. Ako znate, moj kup se zove Neha Dibrani. Zove Neha Dibrani. Ja sam tako kreativna. Ja se zovem Sara. Ja se zovem Saku, tako mi je ime. Ja ću mi se kao uzem pare. Ljudi, ja sam došla u moju sobu, isto ovo je moj moment. Oni pusto koje su igraju. Prvo ima da probam ovaj moj parfem. Sam tiki taka. Sajam. Gdje su oni taki teka? Onak stavim ovo. Dva stvari. Sve mokre. Onak ću stavim maskaru. Onak ću stavim ovo. To znam sad je tako. Idem malo sve. Kako lepo. I ovo naočare. Mnogo da bude Rajkova. Ok. Uzim maskaru. Tak. Nek se naočare. Baš je lepo u javu, je tako nije dobro, ja vidim bosem. Mama, idem da se šetam. Čekaj da ljudi.